Nova zavesa u Lutkarskom pozorištu prvi put se podigla pred niškim ališanima, a glumci predstave Alisa u zemlji čuda imali su čast da zaigraju na novom baletskom podu. Zahvaljujući projektu Pozornica srce pozorišta, koje je podržala kompanija NIS, počela je obnova vitalnih delova zgrade pozorišta. Sala pozorišta Lutaka nije rađena od 1977. godine, tako da su ovo značajne stvari koje su se desile. Dobili smo baletski pod, dobili smo novu zavesu, pa ćemo u daljim naporima da idemo na to, sredimo sedišta, patosnice, foaje i onda redom jedno po jedno. Ovaj projekat samo je jedan od mnogih koji grad Niš realizuje u saradnji sa ovom kompanijom, a vrednost je 600.000 dinara. Gradski većnik Milan Pešić kaže da će grad pokušati da pronađe sredstva kako bi se nastavilo sa sređivanjem lutkarskog pozorišta. Pokušat ćemo da pronađemo partnere u IPA fondu preko granične saradnje, da odradimo koliko je moguće preko IPA fonda. Ukoliko nije, naravno da će grad iznaći mogućnosti i da će se neke stvari naći u budžetu za narednu godinu. Kompanija NIS ove godine podržala je 14 projekata u Nišu, čija je vrednost 5 miliona dinara.